Stigao je vikend i ta čuvena subota koju vodim ja, Saška Veselinov. Pre nego što izađete napolje i počnete da šetate, idete, a da, ne možemo da idemo do kafića. Dobro, šetate, uživate, ostanite uz RTV i gledajte emisiju WhatsApp. MC Sajsi došla je na našu televiziju i nas dve smo popričale o njenoj muzici, o novim projektima koji nas očekuju u skorije vreme, o dve pesme koje je izbacila i o njenom brendu Sajsi MC Shop. Ne daj mi da izađem s tvoga stana, gotova je blaja i kiša pada. Ćao Sajsi, kaži mi šta ima novog u tebe. Izašla su dva spota, osim toga ništa, ali najbitnije je to, dva spota. Kako si došla do toga, dve nove pesme, dva nova spota? Uvek mi je bila želja, znači da izbacim kao više spotova, tipa kao za jedan dan, ali nekako, znaš, ono kao ne možeš da stigneš, ono da snimiš kao, ne znam, Beyoncé što snimi album ceo, onda kao izađu kao spotovi za sve pesme, to mi je savršeno, znači to mi je onako kao san. I priprema ova dva spota je bila prilično zahtevna, ali sam srećna zato što sam dala ljudima jedan spot koji ima svetle boje, gde ja nešto kao polupevam, gde je pesma vrlo blaga, i drugi spot koji je žustri, gde je tamno sve, gde ja repujem u onom mom fazonu, ono, old school, tako da sam im dala kao neki paket, kao crno-belo. Sad si rekla, zapravo to su dva različita fazona. Ko si zapravo ti? Oba. Aha. Oba. Zato što volim i te kao mekše stvari, volim i te stvari koje su sporije, nežnije, a volim i kad je nešto malo ovako hardcore. A šta radiš sada kad nema nastupa? Pa, imam više vremena da idem u studio i da radim. Znači, ranije je bilo kada su nastupi u pitanju, znači, putuješ dosta, onda se oporavljaš tri dana, ne znam, posebno, znaš, ono, mislim, nedostaje mi strašno. I onako, prilično je teška situacija vezana za muzičare, sve nije od jedan put, nemamo taj izvor prihoda koji nam je bio glavni, većini jedini izvor. A kao gledam to sa pozitivnije strane, da budem kreativno non stop. I to je u stvari cela poenta, da ne klonim duhom, već da radim. Ti pišeš i tekstove, kako dolaziš do njih, odakle ti inspiracija? Inspiraciju gledam baš uvek da nađem u sebi, znači ako nemam neku ideju za tekst, postoje metodi kako ti da dođeš do toga, znači kako da razvijaš od jedne reči celu ideju. Koje su to metode? Pa to uglavnom pisci ili ljudi koji pišu tekstove moraju sami da provale. To su neke moje lične, znači to je mašta, kreativnost, zamišljanje novih likova, kreiranje likova ili, na primjer, kreiranje likova koje su u suprotnosti od mene. Tako da to svako mora da provali, koji se bavi kreativnim radom, da provali kako on sebe da stimuliše, zato što naravno nije ti uvek dan. I kao kreativan proces stvaranja generalno je nešto što te dosta iscrpi i ne možeš da radiš baš svaki dan. Jasno. I onda moraš nekako da vežbaš sebe, čeličiš, da tehniku svoju stvaraš, da ne bi samo zavisio od inspiracije, jer onda si ispozvana kao jednom u šest meseci, znaš. Da. Ima tu jedna zanimljiva stvar, mislim da je to Picasso rekao, i to mi je nekako bilo baš zanimljivo. Rekao je, nakon 8 sati rada, inspiracija dolazi sama. Sad sam ja to zapamtila i bila sam ispozvana, pre toga nisam, mislim, u tom periodu nisam baš kao radila na tehnici, nego sam onako, kako mi dune, da. I onda sam počela da primenjujem taj metod gde sam kao dnevno morala da napišem tri pesme. I baš kada dani kada nisam bila inspirisana su ispale najbolje pesme zato što sam morala da proizvedem to. Ti imaš i svoj brend, izradila si svoj brend. Kaži mi šta to podrazumeva? To podrazumeva majica, znači ovako, jedna ženska, ali crop top, znači samo... To je Sajsi Shop, ili tako? Sajsi, da. Dukserice, moramo da pravimo sada majice, univerzalne koje mogu i muškarci i žene da nose.
Tako da, ono, čekirajte profil, ima toga. Ima dosta toga. Planiramo, naravno, nove stvari. Šta planirate? Planiramo Jugo dete, majicu i duks. Nadam se. Kaži mi, jel planiraš i neku saradnju, možda neki duet sa nekim? To se nikad ne zna. To je kod mene kao kako se desi. Ako neko pozove, ako ja osetim da tu ima kao neki hemije, onda može. TikTokerka Zera Zove pred našim kamerama ispričala je kako je ona to počela da snima za tu društvenu mrežu i koji ona to cilj ima. Takođe o njenoj prvoj pesmi koja je ušla pod kožu, moglo bi se reći, mlađoj populaciji i o planovima koje ima za budućnost. A takođe ona se i preselila iz Beča za, evo, Zera Zove. Preselila se iz Beča za Srbiju, pa ajde da čujete u narednim minutima kako je izgledalo to sve. Al sad, Boži me laganije. Dragi gledalci, na našu televiziju stigla je i Zera Zove. Kaži mi, kako si i kako je došla do tog imena pre svega? Hvala na pitanju, dobro sam. Došla sam do Zera zato što prezivam se Pezerović i onda kao Zero, da ne bude baš Zero kao Zero, kao nula, Zera. Dobro. Kaži mi, ti si došla u Srbiju, inače nisi odavde, odakle si? Ja sam iz Austrije, došla sam u decembru, krajem decembra sam došla u Srbiju kad sam napunila 18 godina, pošto mi je to od uvijek bila želja i eto. Ceo život sam živjela u Austriji, a znala sam da sam iz Srbije, kao i kao zašto moram da živim negdje odakle kao nisam i to mi je uvijek onako, nikad nisam bila ljubitelj te zemlje i onda sam, eto, onda sam kao, ceo život sam imala tu želju da dođem, znači to sam znala, ja ću kad porastem da živim u Srbiji i da se bavim muzikom. I sa kim si došla ovde? Samo. Kaži nam kako je to krenulo, znači ti si napravila TikTok nalog, kako si došla do toga pre svega? Ja sam samo onako gledala TikTok, nikad nisam sama snimala za TikTok. Sama snimala za TikTok, pošto to nisam, kao nisam, nije me to zanimalo. I onda sam izašla na kafu sa jednom drugaricom, a to za pesmu Do zore, to sam taj mali dio kao sam kao snimila, onako čisto ispred njeli, bukvalno. I ona kao, to možeš da izbaciš na TikTok, pošto ona kao zna da će TikTok može nekog da progora, ako baš u tom momentu staviš na TikTok. I ona kao, da, ja ću to, onda je napisala ono, pov kad u 3 ujutru dobiješ inspiraciju da napišeš pesmu i ona je onda to objavila na moje TikTok i onda sam videla za 3 dana da je bukvalno boom napravio, da je otišlo viral. Jasno. I tako je došlo do toga. Kako je došlo do tog teksta? Ja i mama smo nešto pričali preko WhatsApp, kao nešto smo pričali, ne znam šta. Ona kao, nema veze, proći će i to. I onda mi se to jako onako, upalo mi u glavu, ja kao, nema veze, proći će i to, da. I tako je nastala kao prva, bukvalno tako sam počela da pišem sa refren. Dobro. Ja sam do sad sve moje pesme pisala i da, sljedeće pesme sam isto ja pisala. I kad možemo da očekujemo? Pa, neću sad nešto da kažem pogrešno, ali krajem aprila. Jer ste te tvoji podržali u odluci? Pa, kad sam im rekla, definitivno ne, kao oni su bili sezono, nema šanse da ti odeš, kao šok za njih, ali razumijem, tad sam imala 17 godina, ja sam sa 17 godina rekao, okej, ajdem tamo, to ću da radim i ovo. I on kao, baš ćeš ti to da uspeš, kao baš ćeš ti to, kao oni kao, ajde, molim te, dete, sedi, idi u školi, čuti. A ja sam imala sezono, kao ne. Nema veze, prođi će i to, znam da nije lako, nije ovo naše mesto, a to boli ako znam. Radite dojete da vidim vaše odgovore. Spusti prst ako ti se nikada nije desilo da zaspiš sa šminkom na licu. Spusti prst ako uopšte ne voliš kombinacije ili veze na veče. Spusti prst ako smatraš da je skroz okej da devojka prva pozove na prvi dejt. Spusti prst ako te je povredio nekada neki dečko od kog si to najmanje očekivala. Spusti prst ako nekada umeš i previše ljubomorna da budeš. Spusti prst ako si imala vezu dužu od godinu dana. Spusti prst ako si trenutno u srećnoj vezi. Spusti prst ako te užasno nervira kada pričaš nešto dečku, a on te uopšte ne sluša. Spusti prst ako te previše odbija kada te dečko u bilo kojoj situaciji poredi sa drugim devojkama. I spusti prst ako ti sitnice mnogo znače. A sada je vreme za vesti. Koje su to najaktuelnije teme obeležile današnji dan? Pogledajte sada. Mlada muzička zvezda Tara, poznatija na društvenim mrežama kao Tarine fotke, odgovorila je na jedno pitanje koje verujem da mnoge zanima. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan moj novi video. Današnji video je najjači video na svetu. To kažem za svaki video, ali ovo će stvarno biti najjači video. Najčešće pitanje koje dobijem. Da li ti je Kimi brat ili ste momak i devojka?
Ljudi, pod broj 1, Kimi mi nije brat, nazvali smo samo drugari. Pod broj 2, Kimi ima devojku i bukvalno ono, ja ne znam kako do sad niste skontali, Kimi mi je brat. Nakon što je na društvene mreže isplivala fotografija bez photoshopa Khloe Kardashian, u životu reality zvezde nastala je prava pometnja. Naime, Khloe je na svom Instagram nalogu objavila video, na kome je samo u donjem vešu, kroz koje je pokazala kako stvarno izgleda i da photoshop nije zastupljen na njenim fotografijama. I prođe tih 10 minuta očas posla. A zašto je to tako? Zato što se u emisiji WhatsApp luda zabavljamo. Ne brinite, sutra se družimo u Best of prilozima. Šta to znači? To znači da svi oni najbolji prilozi koji su obeležili proteklu nedelju ćete gledati sutra. Zbog ovog mog crvenog ruža ja bih zamolila režiju da puste pesmu od Ceke Aleksića. A mi se vidimo u sredu.